Uradno se javljamo s Tartinijevega trga, poročilo ob 14. Torej, za nami, vidite, je pestro dogajanje, praznik demokracije se nadaljuje in do tega trenutka se je volitev udeležilo že med 300 in 400 volivcev. Dogajanje bo še naprej pestro, spremljajte nas, z nami pa so bili tudi mednarodni opazovalci. Torej, ob sebi zdaj pozdravljam Tijano Eder iz Novega Sada, ki je prav tako prišla z mednarodnimi opazovalci. Tijana, zašto vi upravo dolazite sad u Sloveniji, zašto ste došli? Ja, mi smo došli da vidimo kako vi pravite izbor za gradonačelnika. Vidimo na koji način funkcionišete, kako vi to radite, kako su mladi uopšte upućeni u sve tu kampanju. Hoćemo da čujemo da li mladi generalno jako učestvuju u tome, da li su zainteresovani. Želimo da vidimo način na koji Evropska unija uopšte organizuje te izbore. I šta se vam čini, kako vidite izbore ovde, kampanju? Ovo što sada mogu da vidim u Piranu je da su mladi zaista veoma poletni, imaju jako puno elana, žele da rade, vidim svuda crvene majice, osmeh je, veliki elan i želja za promenama i želja jednostavno da to uspe i zaista vidim onako fenomenalnu situaciju, baš sam onako oduševljena. Hvala. Za kanal Populari Piran ob 14. slavi s trga.